Možemo li mi Makedoniju jednu pobediti, ljudi, a? Teško. Šta kažete vi na to? Šta kažete na to? O, mamino sunce. Donao je moj sin sokića. I poljubio mamu. Ljudi, puta tri. Svi srce u komentaru. Sudbina! Polako, hvala mama. Puta tri. Ima vreme. Puta tri, hvala sudbina. Imamo još 10 sekunda, ekipa, hvala Aleksandar Brat. Puta tri, Ljubljana su zadnji. Hvala mama, hvala Sanjić. Hvala Lolita, hvala ljudi svima. Sudbina te naput šalje, Bambina. Da li Kod možemo mene, da kod mene. smatramo, ljudi? Da li možemo Kod mene nema nelepa pesma. Jeste lepa. Snajper. Aleksandar, hvala brat. Poljubam Ćao. tebe. Ajde, čao. Ćao.